Gospodine Kovačeviću, ono što jeste, da kažem, okupiralo javnost poslednjih nekoliko meseci jeste što je i književnik, odnosno autor jedne knjige, i to u Beogradu, Goran Vesić, primljen u udruženje književnika Srbije uz obrazloženje da je uvažio skoro sve inicijative udruženja, a odmah potom je usledila i vaša reakcija, zatim i Srđana Dragojevića, tražili ste isključenje. Da li je to po vama, kako da kažem, povlačenje? A nije, ja nisam tražio isključenje, mislim da ni Srđan nije tražio, nego prosto, znate, ako neko okrečio udruženje, onda ne treba da postane počasni član udruženja. Ta definicija je po sebi uvredljiva. To je jedna stvar, dakle, ali to nije ništa novo, to je ono što im nedostaje. Sve drugo imaju. Stekli su te silikonske ljubavnice, imaju automobile, imaju nadgrađena potkrovlja, natkrovlja, imaju novac da letuju po najskupnjim rezortima na svetu, razumete? Sad im samo fali još to neko društveno priznanje koje nemaju. Otuda ta histerična potreba da se dr stavi ispred imena ili da se, ne znam, titula Deep Link stavi. Dakle, nije to ništa novo, pa ne vas podsjetim da je prva dama nekadašnja počasna članica udruženja likovnih umetnika. Sećate se to? Zato što je heklala dobro i što je trukovala dobre kuvarice. Znate šta su kuvarice? Ne znate, ali u Vojvodini. To su one vezane krpe koje stajale iznad šporeta na kojima je pisalo kuvarice manje zbori da ti ručak ne zagori. Ili na peškirima. Ko se izbriše, dinar da, samo svekar badava. E to je, dakle, nedostaje samo to. Nedostaje je klub književnika kao mesto gde se može izlaziti. Oteli su nam klub književnika, više niko od nas i ne ide tamo. Nedostaje ta vrsta, dakle, društveno-političkog etabliranja, a prosto nešto ne može na silu. Dakle, tako da ne bih ja o tome pridavao ni preveliki značaj. Znate, ako bi vam neko ponudio sutra da budete akademik, da li biste pristali? Pitam vam sad ozbiljno. Mene pitate? Da, vas. Pa nisam zaslužila, zbog čega bih... Pa naravno, da li biste pristali da dirigujete Beogradskom filharmonijom? Dobro, naravno da ne. Pa naravno, pa čekajte, molim vas. Izvinite, ličim na Vučića, sada postavljam novinarima pitanja, ali je ovo potrebno zbog nečeg drugog. Pa valjda je od nekog mislećeg čoveka na tu udvoričku ponudu da se bude član, ne znam, počasni član likovnih umetnika ili, ne znam, dramskih umetnika ili udruženja književnika Srbije, trebao da usledi odgovor neka hvala. Moja je obaveza da vam kupim ogrev, moja obaveza da okrečim, moja obaveza, ne znam, da dam određenu vrstu kao, ne moja, kao ad nominem, nego kao nekog ko to po funkciji treba da obavi. I hvala lepo, kad budem imao 7 ili 5 knjiga, ja ću konkurisati pa me onda primite. O tome se radi. Dakle, a nemam ja potrebu i nameru da polemišem sa takvim polusvetom. Ali da li je istina da vraćate nagradu? Pa jeste. Vraćate nagradu od kulturno-prosvetne zajednice? Pa šta će mi ta nagrada kad je ima čovjek koji ni po čemu ne zaslužio? Jer je dobio Goran Vesić. Pa naravno. Ali neću da, mislim, i ovdje se radi o principu. Ne radi se o imenu. Taj čovjek je zaslužio neke nagrade, verovatno. Čujem da je dobio nagradu Zlatni autobus od meštana sela odakle je otišao svoje vremeno. To je valjda znak zahvalnosti što je otišao, što više ne živi tamo. Dakle, nije to, nema tu ničeg ličnog. Ja bih tako reagovao i da se radi ne o tom personalitetu čije ste ime vi rekli malo pre, nego o bilo kom drugom ko nešto ne zaslužuje. Znate, postoji jedna priča koju moram da vam ispričam, ne znam da li je tačna, ali ona bi bila najbolja metafora i ona je paradigma. Predsjednik Fudbalskog saveza se zove Kokeza. Fudbalskog saveza Srbije, možda ste čuli, možda niste. Znamo, naravno. To je čovjek koji, pored svih tih nekadašnjih asova, pored svih tih sportskih radnika koji je tako nijotkuda jer je
ne znam, u određenom trenutku zadužio nečim Vučića, dobio tu ničim zasluženu funkciju. Koliko je vešt i spretan u svemu tome, najbolje pokazuje činjenica da opet nećemo otići ni na evropsko prvenstvo i da je reprezentacija svaki dan sve niže i niže. Postoji priča, ne znam da li je tačna. Ako nije tačna, izvinjavam se dotičnom gospodinu, ali sam čuo iz vrlo pouzdanih izvora da je taj čovjek insistirao da odigra 10 minuta u dresu reprezentacije Srbije. Eto, to vam je paradigma ovog sistema vrednosti. O tome se radi. Sutra će tražiti... znate li da je jedan čovjek iz vrha SNS-a, ali iz onog cerkla koji je pripadao Tomi Nikoliću, zaposlio svog sina u Narodnom pozorištu kao operskog solistu, a da taj momak nema dana muzičke škole. I kome je eto, dotle ide ta osijenost, ta bahatost i to odsustvo objektivnosti svake vrste. Pa ne mogu ja sutra da pristanem da operišem nekom detetu aneurizmu. Ili ne mogu da pristanem sutra da, ne znam, dirigujem filharmonijom. Numem, što bi rekli Šumadinci. Numem, ne znam. Ako mi neko sutra ponudi mesto, ne znam, selektora fudbalske reprezentacije, pošto je ovo mesto selektora košarkačke već zauzeto, zapljunuto je neki dan. Brucoš je bio na prvom predavanju i za 2 godine ćete imati da li trenera Zvezde ili selektora reprezentacije ili i trenera Zvezde i selektora reprezentacije. To što mu je dečački san da trenira neke klince, pa šta, i Teodosić je klinac, bio je klinac. I ne znam, Jokić je klinac. Tako da, otuda su moje reakcije. Nemam ja, dakle, potrebu da se osvrćem na tako beznačajne personalitete. Kao što je taj čovjek koji je zaslužan za to što ćemo imati Nemanju od 23 metra i što se evo i noćas prevrću ploče na ove kocke na Trgu Republike. Prošao sam slučajno tuda pa video. Te su kocke, više su se okretale od Rubikovih kocki, oni u rukama nekog deteta. Kako to mislite da se opet okreću? Pa radnici su radili noćas korektivne radove na Trgu Republike. Mm-hmm. Razumete? I on je, recimo, opet ta paradigma, kao koke za malo pre, zar se nije moglo zahvaliti na toj funkciji? Reći, ja ništa ne znam o urbanizmu. Hvala. Ja ništa ne znam o arhitekturi. Hvala. Dajte mi nešto što umem da radim. A to je to i to. Ne, nego, jel hoćeš da, ne znam, budeš gradonačelnik? Naravno. Hoćeš da budeš predsjednik države? Naravno. To su stvari koje, na kojima, dakle, treba raditi i insistirati. A ponovit ću još jednom, da ne budem krivo shvaćen, nemam ni fiksaciju tim čovjekom, još manje potrebu da mu oponiram, a moja reakcija bi bila takva i da su nekog Marka Petrovića ili Petra Markovića primili nezasluženo udruženje. Ne želim da budem u istom udruženju sa takvim tipovima.